Dobro jutro, Ana, fenomenalno izgledaš, drago mi je da si ovde, drago mi je da te vidim. Ja sam David Romano, zvani Čuburac, rođen sam u Prištini, došli smo ovde kao veoma mali, majka mi je Turkinja. Teo sam samo da se predstavim ovde, jedno sam od najsiromašnijih dece sa Vračara bio, kao klinac. Počevši život na Vračaru, na Čuburi, počeo sam da luptam kroz grad, upoznao sam sve ove jake ljude po Beogradu, Milenu Dravić, Gagija, Luisa i tako dalje i tako dalje, do Džeja. Lutao sam dosta po ovom gradu, volim ovaj grad, Beograd, ja sam bio lutalica, kao mali još, i upoznao sam dosta različitih karaktera u ovom gradu. Gledao sam u koju direkciju želim da idem kad budem bio veći. Znači, uvek kad smo mali razmišljamo, kad budem bio veliki, želim to i to. Kako nas je život naneo, bilo je u Srbiji dosta problema i tako dalje. Mi smo romske nacionalnosti, povukli smo se odmah prema severu, znači krenuli smo ka Nemačkoj. Sa nekih godina sam otišao u Nemačku. Ovde sam išao u školu u Svetozar Marković. Bio sam mnogo dobar džak, igrao sam u folkloru. Voleli su me svi, uvek sam bio aktivan, svega što se tiče. Uvek sam to uzimao, fokusirao sam se uvek na to što želim i uvek sam uspevao u tome, to mi je bilo drago. I lepo, to me činilo srećnim. Došli smo u Nemačku, u Nemačkoj sam abiturirao, bio sam prvi romsko dete koje je završilo abituru. Završio sam i u Düsseldorfu, bio sam u top 10 studenata, pričam 5 jezika. Posle toga sam dobio scholarship u Nemačkoj, otišao sam za Englesku. Tamo sam dobio plaćen fakultet kompletno, sve, znači sve, bukvalno sve. Do pertle su mi kupovali. I reprezentirao sam nemačku školu, znači u Engleskoj. Isto sam bio veoma dobro uspešan, završio sam sve što se tiče škole, što se tiče fakulteta. Sad sam, kao što znaš, arhitekta, imam svoju firmu i imam svoju ćerkicu. Devojka mi je iz Croatian, iz Dubrovnika. Devojka mi je, kao što znaš, peto koleno dubrovačke Royal Family. Čerka mi studira momentalno u Engleskoj, završava fakultet kao veterinar. Došao sam u reality da pokažem svojoj naciji prvo i pogotovo drugoj naciji da može čovek od jednog najsiromašnijeg čoveka da dođe na neki nivo stepena da možemo da završimo škole, da možemo da budemo ugledni na neki način. Ne? To sam hteo da dokažem svojim ljudima prvo, da to može. Ja sam bio jedno vreme na ulici veoma aktivan, radio sam neke stvari koje nisu trebao da radim, šta ja znam, cijele mile. Ali sve to može da ostavi čovjek sa strane i hard work pays out. To sam hteo samo da dokažem ovde s ovim realitijom. Drago mi je, volim reality, volim show. Volim sve što se dešava around the show. To mi je ono, razumeš? E sad, ovde sam naučio neke druge stvari. Kad gledamo ljude ovako napolj, mi kao, joj, Anđo, šta je da se slikam sa njim? Joj, onda se slikaš sa njim, znaš, i onda ti je to sve kao cool, ovo ono. A u stvari, kad ga upoznaš malo bliže, razmišljaš, čekaj malo, on je igrač, on se bori za neke velike pare ovde, kako da mu priđem, razumeš? I onda tek shvatiš šta u stvari znači show, reality, reality players, i tako dalje, i tako dalje. Gospodina Miću sam kao dete slušao u Nemačkoj kad je pevao tamo. Mi smo mislili da je on jedna velika zvezda, pogotovo ja obožavam njegovu muziku, njegov tonu glasa, pošto ja sam razmišljao, uvek imam isti tonu glasa, mada nigde niđe veze, što kažemo mi. Ali ovde sam ga upoznao sasvim druge strane, gde je naravno pucalo iz svih šalova. Gospođu Dočičnu tamo sam isto takođe upoznao, koja je super, super lady, ne, sa 50 godina, koja voli da se grli i tako dalje i tako dalje. Juče smo to videli. Uveče, to ćemo danas najnaravnije na klipovima da vidimo.
Inače, reality show, I like it. I like to play the show, I am part of the show. Drago mi je da sam ovde, drago mi je da sam ovde, ja sam tebe upoznao, mi smo razgovarali u studiju da si ti trebala takođe da budeš ovde. Tako sam ja razumeo. Pa to si ti razumeo. Evo, u pravi trenutak. A izvini, a i dobro si razumeo, ušla sam, evo, i uči i danas. Tako je, i tu si, tako je, hvala. Tu sam. To je bio David, a sada će da nam se predstavi i Marija Malivuk. Marija, kreće 5 minuta, izvoli. Pa za ovoga, vidi ove bočice otrova. Ja isto mislim da nije smanjeno 2 minuta. Proverit ću, proverit ću. Marija, mogu da izađu na kraj? Možete. Da čujemo, molim vas, frau Malivuk. Ja inače mrzim jutro i mrzim da pričam ujutro i ono... Ne ujutro. Sad je jedan sat. Da, ali kad se tek probudim, treba mi mnogo da dođem sebi, jedno tri sata. Pa ja sam Marija Malivuk, rođena sam 12. jula 83. Na Petrovdan. Trebala sam se zovem Petra, ali zovem se Marija po moje baki koja me odhranila. A baka je rođena isto na Petrovdan? A baka, ne znam kad je rođena, znam samo da je umrla. Kad završila sam osnovnu školu i muzičku školu u Bačkoj Palanci i preselila se u Novi Sad kod mame sa 15 godina, kad sam krenula u srednju. Sa 16 sam upoznala čoveka svog života, udala se za njega, sa 18 mu rodila dete i prvo i ostala sama u kući dok je on služio vojsku. Sačekala ga dođe iz vojske, organizovala sama svadbu, bez ičije pomoći. Iskreno volela, iskreno se zaljubila, iskreno želala tu bebu i da bude majka. Posle toga on došao iz vojske, ostala sam trudna opet, rodila sam i drugo dete i treće dete. I bukvalno sam završavala srednju školu, trudno, to sam zaboravila kažem. Sama, samo bez ičije pomoći sam se borila kako sam znala i umela sa svim. Sećam se kad sam rodila dete, ovako sam držala bebu i pitala sam, ali ja nju sad nosim kući. Tako da, nikad nisam bila spremna za ono što me zadesilo u životu, ali sam se uvek dočekala na noge i kad god su mislili da mogu da mi poture nogu, Bog mi je dao krila, to je valjda zbog tog mog drugog crkvenog imena, pošto sam rođena na Petrovdan i prosto me neko čuva od gore. Znam da sam dobar čovek. Nikad u životu nikog nisam zajebala i najebala mu se mame, jer to nije zaslužio. Pređem preko svega uvek, a kad prelazim dobro te izgazim. I ako mi baš nisi bitan, ostavit ću te na miru, ali ako si me onako malo jače povredio i izdao, onda te nikad neću ostaviti na miru i znači... Maltretirat ću te cijelog života na sve moguće načine. Prosto takva sam i to je to. Ne znam šta kažem o sebi, izgubila sam neke drage ljude, jako tragično. Neke nisam izgubila, neke će izaći, bato pozdravlja te i voli tvoja sestra. Kad izađeš pošalji nešto, sad sam ja unutra pa nemam. Uglavnom imam samo decu, imam psa, Staforda, zove se Bela. To mi je jedini prijatelj, s njom pijem kafu i šetam i zove mi je Bela Hadid i ona mi je najbolji prijatelj i ne mora niko u suštini u životu da me voli, imam troje dece. Jedino njih najviše volim na svetu i tog mog psa, sestru, brata, mamu i sestrinog sina. I to su neke osobe u mom životu koje ja jako volim. Imam sestru po ocu koju nikad nisam upoznala. Imam jednu sestru koja je ubijena. Ubio je momak, imala je 19 godina, bila je trudna i izgubila sam je. Pošto nije htjela da bude s njim, on je upucao u glavu i stomak. I to nikad neće proći. Obeležile su me te neke situacije u mom životu koje su baš onako teške. I onako teške za preživeti. Ali kažem, uvek, ali uvek. Znaš kako ću sebe najbolje opisati? Kad gledate horor, pa onaj lik, onaj što treba da ga nema. I zato onu zadnju scenu, ono kad ideš pica i kad ono ovako mrdne prst. To sam ja. Znači, bukvalno nikad ono, kraj je kad ja kažem.
Tako da, šta da ti kažem, Irena, još Irena? Ana. Ana, da. Ovaj, izvini. Imala sam jako težak život, jako teško, ali lepo detinjstvo. I ovaj, i možda nemam sve što volim, ali volim sve što imam i uvek ću da imam i najveći dar od Boga mi je što su mi deca živa, zdrava, postali su već ljudi i dobri su i iskreno da ti kažem, jako su uspešni i bit će dobri ljudi. I to mi je najveći dar od Boga. Hvala što si podelila sa nama tvoju priču. Hvala. Da čujemo Jovanu Bjelović. Jovana Tatu. Dobar dan svima, pozdrav svima. Ja sam Jovana Bjelović, imam 23 godine. Tiho, molim vas, Jovana priča malo tiše. 2000. godište, sam bavim se tetoviranjem i piercingzima. Samostalno sam od svoje 13. 14. godine. Živim samo sa majkom, sa ocem nisam dobra i bolje što nisam. Volim da crtam, slikam, volim životinje, konje, pse. Šta bih sad još rekla? Imala sam ozbiljne veze, uglavnom, kombinacije, to me ne zanima. Imala sam verenike. To nije uspjelo. Verenike ili verenika? Tri. Tako da, u suštini, imala sam pre dosta prijatelja, svi ovi koji nisu... Tiho, molim vas, Jovana priča baš tiho. Molim vas da je čujemo. Imala sam dosta prijatelja, svi ovi koji nisu bili kako treba, koji su se pretvarali, mislim, prekinula sam kontakte sa njima, zato što mislim da bolje jedan pravi prijatelj nego 100 lažnih. Tako da, u suštini, mislim, mogu sve i sama, ne treba mi iko. Samostalna sam generalno, to je to. Koje si godište, rekla si 2000? 2000, da. Kad si se verila tri puta? Pa verila sam se, to su bile, kažem, ozbiljne veze, znači 23 godine skoro imam, tako da u suštini nisu to bile, ajde da kažem, ono, vezice na 3-4 meseca, nego je bila jedno skoro dve godine. Tiho, molim vas! Dve godine je trajala, bili smo ono drugari još iz detinjstva, tako da to je bila prva veritba, ostali bi mi zajedno da on nije bio navijač i da ja to ne podržavam. Mislim, ne mogu, ja nemam prava nikome da određujem šta će ko da radi. Ja mogu da kažem šta meni smeta, taj neko da prosto izabere šta njemu više odgovara. Tako da razišli smo se upravo iz tih razloga jer ja mislim ne mogu to da podnesem i to je to. Hoću normalnu porodicu, nisam imala normalnu porodicu i prosto znam koje stvari neću, koje ne mogu da podržim i mislim da je to sasvim iskreno i korektno. A opet, mislim, kažem, ostali bi da on nije bio navijač i to je to. Razišli smo se kao ljudi. Ovi ostali, šta ja znam, jedan je bio nasilnik, to sam isto rešila. I ovaj treći, roditelji njegovi nisu podržavali, što ne znam, što sam ja istetovirana ili tako to, ali mislim, kakve to sad veze ima, znači, opet, kad me neko ne podržava, ne želim ni da budem u takvom prisustvu takvih ljudi, to nije zdrav odnos. Tako da, i tu sam se razišla i to je to. I sad me zaista momci ne zanimaju, niti bilo kakve veze i vezivanja. Ne zanima me, apsolutno hoću da se pozabavim malo sebi psihički, baš i nisam u najboljem stanju. Tako da, to je to. Neki talenat još, pored... Pa eto, crtanje, nemam pojma. Slikanje možda imam nekaj, da nisam ni otkrila, ne znam. Možda otkriješ ovdje? Pa moguće, nikad se ne zna. Dobro, nešto još? Jao, pa znaš kako sam, mislim, ne mogu svega ni da se setim, ima tu dosta toga, naravno, ali... Volim, da, rekla sam, ne znam. Rekla je da voli, da. Deka mi je bio jako dobar čovjek, on je preživio logor Jasenovac, tako da... On mi je, da kažem, neki uzor. U životu? Da. Sa bakom nisam pričala, ona je preminula i žao mi je zbog toga. Ja smo se posvađale. Ali šta da radi? Posvađala ste se pre nego što je preminula, ako te dobro... Ne mogu.
Ja sam tako, ja kad sa nekim završim, to je završeno. Tiho, molim vas! I ne znam, imam neke svoje stavove i principe preko kojih ne mogu da pređem. Ja sam jako teška osoba, ja sam toga svesna. Ali jebi ga, žao mi je sad zbog toga. Ja to ne mogu da promenim. Hvala ti. Hoćeš nešto još da podeliš sa nama? Vidim da ti je teško dok pričaš. Pa žao mi je zbog toga što, eto, trebate popričati sa svakima koji imate tu potrebu, jer prosto može da se desi da njega više nema. Sad bi to svakako promenila, pretpostavljam. Pa, ne znam, pravo da ti kažem, možda i bi, možda i ne bi. Znači, teško mi je ona htjela da se pomiri sa mnom, ja sa njom nisam. I znaš, ono kad osjećaš nešto, ne da ti se. Jednostavno, ne znam, i ja stvarno ne mogu preko nekih stvari da pređem i ono, učim se da oprostim svima, jer treba ljudima oprašljati, ali ne znam, nešto jače od mene i ono, prosto imam neku kočnicu. Hvala ti. Jovana, hvala ti puno. Čuli smo Jovanu, a sada ćemo da čujemo i Dušana Tomića.